Kud si pošao? Za tobom. Vraćaj se natrag. Neću. Vraćaj se. Jer ako te... Drška, Šućo! Drška, Šućo! Drška, Šućo! Jo, ujede! Poludi! Stop! Bježi! Pa cipela! Pa drška! Bog vas ubio! Da Bog! Evo, Šućo. Šta ćeš sad? Bježi od tale. Neću. Aj, ne da siđem. Ne bojim se ni tebe, ni tvoje džukeletine. Ja, i Žućo, pričekat ćemo. Aj, ne da siđem ni za 100 godina. Ja, i Žućo, pričekat ćemo 300 godina. A ja ne da siđem ni za 1000 godina. Ja, i Žućo, pričekat ćemo 1000 godina. A ja ću se na drvetu oženiti, pa da vidiš kad te pojure moja dječurlija štapovima, oho! I moj Žućo će se oženiti, pa da vidiš kad štenac zakupe tvoju dječurliju. Zbilja, Nikolice, kud si ti jutros pošao? Tamo će i vi. Ja u školu više ne idem. Pa štaš onda raditi? Skrivat ću se u šumi, dok me vuk ne pojede.